Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Nalazimo se u Donjim Rujanima. Mjesto je ovo koje je bilo značajno za obranu Livna. Dani obrane Livna nam uskoro slijede, a mi smo u Donjim Rujanima pronašli baku koja ima 93 godine i koja je proživjela nekoliko ratova. Danas ćemo razgovarati s njom ne samo o obrani Livna i ratovima koje je proživjela i životu za vrijeme rata, nego i o Uskrsu. Naime, veliki je petak, a baka Mara će nam ispričati nešto više o uskrsnim običajima. Nalazimo se u Donjim Rujanima kod bake Mare Perić. Bako, hvaljen Isusi Marija. Uvijek Isusi Marija. Kako ste? Dobro. Bako, ja sam čula da vi imate uskoro 93 godine. Pa to je istina pa. I još sam čula da ste vi jedina ovdje bila djevojka koja je u tim vremenima išla u školu. Pa jesam, to je istina. I kako je to bilo? Pa dobro. Uči i sidi i miruj, rodio se pametan, u drobu si, dite se nađe da valja, u drobu. I onda kad ti izađe, ima ga kogod posvjetovat i ide dite naprijed. Ako si to od poganoga čače i matere, ono još ti nikad ništa ni ne naučit, ni imat, ni svitovat. Ja sam sve imala. Et, i dan danas, bolje znam neko nešta ide u školu. Tako je. Tada je bilo neobično da žene idu u školu, odnosno ženska djeca, ali vi ste išli, vas su poslali u školu. A mene su poslala braća i bila bi mora biti sudija da su mi bili živi. Et, koliko sam to volila, koliko su me volili. Et, nisam imala čače, oni me držali i sva tri su mi poginula. Et. I ja sam ostala i koliko sam ja to, evo ovu kuću ja napravila, eto. S blagom, drži, kosi, vori, a mogla se udat 100 puta. Kaže, ajmo, Mara kaže, dobro radi i kaže, ma ne bi ja se udala, nema ti para. O te dici, morala gojit toga dita, eto ti ja, šta ću više, šta ću. Sve se i gojila, i oženili se, i ja vesom, učistila i u Mašu. Mate joj posla, rodila je i posla snimet, ono, da vozi auto. Mm-hmm. Kaže, ošte idite, pa jako će. I ja je prala i mjecala pempas i svu su ja nju odgojila, eto nju. A mate je išla, Bože moj, treba to naučiti i o tome se boriti. Jesam li to dobra? Evo bako, danas je veliki petak. Ja sam evo s namjerom nekako došla u Donje Rujane jer znamo da evo uskoro su i dani obrane Livna, a Donji Rujani su bili ti koji su tako reći na prvoj crti branili ovo Livno i vi ste bili evo tu za vrijeme rata. Pa jesam, pa ja ovdje, tamo sam bila sam u Splitu, otro me autobus u Splitu kod Stričovića. I onda sam odak 4 godine, u 4 godine, Bože moj, baš mi lijepo bilo, svak me volio. Eto, sve mi njive dalo, a ja nisam dala svojih krava, 3 imala. 3 krave ste imala? Imala sam 3 krave i otrli mi vojska. Vojska mi je otrla u Niš, mm-hmm. u Niš mi je otrla. Da nisu oni došli, odale mi, pokrpala bi mi. Jeste imali još išta od životinja? Ovce imali smo 7 ovaca i 7 janjaca, to su otrli. Ja mislim naša vojska da je to pojela. I 2 prasta pojeli i otrli mi 3 krave i juncu s avutom dole. Ja i taj njezi i čača išli gledati i jedan još naš rodijak. Di su krave? Ajde dušo, sve žene uzele po jednu muzle i onda držale je jednu godinu dana i vratili mi je u oček. A junicu mi je, kaže, vojska zaklala. Junicu mi je otrla vojska. Vi ste 31. godište, evo kako se prije slavio Uskrs? Pa lijepo, ko ima ik. Imaš bolje, meni bilo bolje nek sad.
pitu za uskrsa, pitu, ako imaš dvi, tri, dođe ti tvoja rodbina jedan drugome, dica, ja pitaj Boga, sad grilaju, sad nema ništa. Ima više, a nema ništa. Ima to, ja to ne mogu ništa. Meni je bilo lipo i prije i sada. Slavio se Uskrs i to dobro se slavio. I kako dobro. A gdje ste išli u crkvu? Gdje se išlo na misu? U Ulištanova. Gdje se sad, evo sad ti onaj, čuvaš krave do 9 sati. I dolaziš, čašom se umiješ i juriš tamo za posata, moraš doletit i opet u crkvu moraš. I kad se svrši misa, ideš kući i opet krebi svoje gonti čuvat. I morao si radit. A žensko nije smjela spavat. Ma, žensko koje je imao mate nije smjela spavat. Ako je nedjelja, nema šta raditi. Digni se i to provodaj malo i počisti šta imaš i vrati se leći. A ujutro ležat nema. Znači nije bilo spavanja do podne kao sada? Niko to nije. Dica, ne znaš ti ti mi reknemo Žrvanj gore na vr gore planine. Mm. Sa srpskom dicom, ja sam tuta išla, eto koliko mi je godina bilo. A rat u 40. je počeo. Bilo koliko smo mi imali. 18, 20, oni imali smo familija srpski. 20 moje ti. I mi smo živjeli s njima, eto, jedni ište prazli ja, šta su došli od ozdole tuta u kuću gdje je mate bila. Oni su meni sve pokosili što moja braća poginula. Mm-hmm. Sve oni liti mi pokose za krave. I nikad se posvađali nismo. A sad gori. Sad je gori. Prije se puno više poštovalo, je li tako? Da, poštovalo. Eto mi Srbovi. Kada su oni nas porodili, tatko se nismo zavadili, a ujemu i Matejo i Čača, i ja jedna srpska cvituka. Doli joj dvoje dice, a dvoje joj je izvedilo iz njeme. I ja i ona same noćile u Livno, u nike nježine srpkinje, i zajedno kada smo mi, kada mi je ona Matej. Kako je to poštivalo se? A sad je najgore. Mi smo malo prošetali kroz selo i nema toliko ljudi, a prije vi se sjećate, sigurno je bilo puno selo. U sami nas je bilo sigurno 50 perića. Sigurno sad nema niko. Sve to odšlo, samo mi ostali. Ja ne znam šta ćemo. A vi ste najstarija, ja bih rekla, ovdje nema, u selu. Ima jedna Žmirna mate, starija od mene, mm-hmm. u Ulištanu. I kako vas zdravlje služi? Možda, što ću ti kazati, kako sam nikla, nisam kile smršala. Pojest mogu, a nemam pojest, već šta mi oni donesu. Onda ako će mi donijeti, pojest ću, ako ne donesu, nema. A šta radite ovako preko dana? Jel čitate novine, molite, nema, vidim i krunicu na stolu? Sama, krunicu i molim za njih da i Bog sačuva. I za njih molim. Volite moliti? Volim čuda moliti. Jel sada idete u crkvu ili evo stariji ste pa ne možete baš? Ne moram ja u crkvu, bole leđe, bole noge, izgubila oči. Odšla i pametom sigurno, nije dosadašnja. I tako ti je to. I recite mi kako ste vi prije jaja bojali za Uskrs? Je li to bilo u luku ili kako evo? U luku. Ja nisam nigdje već u luku. Pa kuva i propanu. Ne pojedu i samo je to običaj to. A sad ja ne znam, sad ti ne kuvam.
Ja ne znam, oni radili dolje, kuvaju. I evo, kakvi su još običaji ovdje u Rujanima bili? Jeste se družili? Ima družili, ajda bona, to je bilo, gospe moja. E, znaš ti šta, imala ja tamo kuću, staru. Mm-hmm. Ona, nisam ove napravila, a imao mi stric Pesinova, bože moj, već momci, a nema tu. I ja sam njih puštila dva krevata u svoju sobu da metnu po dva da mogu ležati zajedno. Eto koliko je to bilo. Puna kuća bila. Ja, a imala suknju na jednu iglu plela od vune, debela, i ja je obuči tu suknju kad tođem ligata, oni su na silu. I kad dođu da im zamotam noge, svučem onu suknju, je kaže, tete, nikad te ne maramo te zaboraviti, Mara, nisu me tetu zvali, mlada koji oni, mlada, samo i žavo mi bilo, eto. A jeste, dok ste bili mlađi, volili plesti, možda neke šlapice? Njima sam, ja mislim, stotinu oni oplala dole šlapa. A ne pletete više? Ne mogu ništa, ova ruka je bolesna. Došle godine. Jeste, samo imam jezike zdrav, pa kvrlja. To je dobro. Dok je tako dobro, zdravi ste. A sad me i boli, ovdje ima pol godine. Ovdje ne znam niko šta mi je. E ovdje mi dođe i ovdje jedan zupim. Onda ne mogu isti ništa. Puno ste vi toga, bako Maro, prošli u ovih 93 godine. Puno, nije prošlo niko koliko ja. Dva rata. Kad je ovaj zadnji rat, svrnit ću se ja svojoj onoj ujčevki u gornje Rujane, pa ću noćit. A puta, gospe moje puta, preko idem ja bome dat prasadim, imala dva krmka dobra, i u ovcom i skrenicu im žita i ulici u vode. Ja došla ovdje ono puta, puno cigli, ja. Samo oni rašeta, a mene neće nijedan. Eto, nijedan mene neće. I ja jedna se vratim priko zidova, tamo i opet u gornje Rujane. I ja to iz ujčevke, ona utakla kad je, tamo je u Blaža Gravčeva u podrumu. Ima i vojske, i ima i čeljadi, kaže, utakli smo dozvoli. Je li vas bilo strah, evo, u tim vremenima? Ne, više nisam se ni bojila. Pucati oko nogu, a u mene neće. Eto, kad smo bižali iz te kuće Gravčeve uz crkvu, uzanu kosu. To dimi, to, sve smo u prašini. A bože moja, i samo ideš, šutiš, ideš. Ja i ovaj šta popa voda Brajo, njegova žena, njegova mati, bile me kod drugarice. Kaže, Mare, bojiš li se ti? Pa preko bojim, ali što šutiš, šta sad? Eto, i tako smo došli tamo do kraja Lištana, jedan traktor goni i otra nas na vaganj. Na vaganj? Na vaganj nas otra taj traktor. I otro svoju ženu i dicu i nas dvi. I onda otalen smo, priuzeo nas je Blaž, Ilija onaj... Ilija Gravčov, pa uzeo nas u auto i do u Sinj. I Sinja uzeo nas Mirkečov sin i za Split. I eto, tako je to ostali živi. Kad je to taj prva, kad je to posle bilo rat, onda su nam i dolazili ona vojska tamo. Sve nam one pačenice pojeli. I onda ste se vi poslije rata vratili ovdje u svoje Rujane? Ja u svoje Rujane počeli ovo čistili. Nisu ni naše dobri bili. Jesu kuće bile srušene? Ja šta je, sve cigle otišla u svaku toru. Onda poporavljali. I onda njima dole napravili kuću veliku i onda smo mi imali blago. Dalo nam, imali svoje krave, a kupili ovaca, pa onda imala sestra moja koza, dotrla nam i koze iz prologa,
I onda imali svašta. I pravili i njimom kuće, 3-4 imate u kuće. Na, pravili, radili, jesu, dobro smo. Dobro je. A imaš li, Maro, sada društva ovdje u selu, nije, ima još baka? Nije, mo nikoga živa, ja, da oni ne dođu, ja ne vidim žive duše. Nikog, nema, ne, ima Ivka ova, ona, ne mogu ja nju reći, ona je pravo dobra žena. Ona će doletiti kad more, ali posve ima 70 baba. I kaže, šta pojde se. Ne mre, ne mre nikako na nitra. Bake vole malo sad po stare dane da uživaju. Ja, a mili Bože što oni privarili se što su to uzeli. Mo ne bi niko živ, kaže. A vi volite biti ovdje u svojoj kući i uživati dok se može? Pa nemaš kućeš, nemaš. Oni donesu drva, sve su... Njihov čače nije naučio da svaku znate... I cipa drva na cipače i orati i sadi kumpire i orati i sve znaju, njih dvi. Isto kao što ste vi prije znali. Ja, tako ste naše žence. A evo sad ide proljeće i vi prije jeste sadili vrt, ja naravno da jeste pretpostavljeno. Sad i sada nije znamate i ona... Sad. Puno se prije radilo u zemlji. Puno se radilo sa zemljom. Čudo. Bože, slobodi. Koliko sam ja radila. Imali po 5 krava. Imali dal nam ovi stričovići kuću. Oni oselili u Dalmanciju. Po njegovu podru natrpam ripe. Po 10 romaga radili. A imala sam i brata, unuka, njihovoga strica. Ante, ti kakav je bio dite. Mate mu umrla kad mu je bilo 7 godina. I onda je on, ja doli, ja čuvam krave, on došao, kiša pada. Ante, biži u kuću, srce moje. Kaže, ne mogu, kaže, teta, ni 3 mi predmeta fale. Ma kaže, Ante, rekao, kakav predmet? Predmet, kaže, jedan nema mame, a drugi, kaže, nema tebe, a treći, nema televizije, koliko se ja vrtoglava televiziju, valjda imali mi. I odnila je u njihov gori kuću da one ne pale. I to ću i umrt, to će mi žao biti što sam odnila mu televiziju. Tamo džuje da je to sramota, što mu je mati umrla da on gleda televiziju. Ja, on, a bio je dijete. A dijete bio. I umrću, to će mi, nikad to ne mogu zaboraviti. Mare, ja mislim da ćemo mi vaši 100. rođendan slaviti, kako se dobro držite. Ja, Bog ti to zna, ja ništa ne znam. Daj Bože. Ja ne znam ništa, pravo majke mi. Ja ne volim rad, ne mogu rad ništa. Ništa rad ne mogu. Pa evo, bitno da možete o sebi, da možete moliti krunicu. Ja evo, to je najvažnije. I mogu ići u WC, i mogu, kad nema njih, ja uzmem jednu kegar, pa malo to, a one, to lipše, one, u ometu je lipše, reko, ne trebam sad za mjesec dana. Kad mlađi to naprave, onda ja, da vi odmorite. Ja, one, ali nisu one vas kod kuće, odošle. Pa svatko mlad ide za svojim poslom, ja, stari ja, ostaju. Ja sama stara ovdje. Imala jedno tamo granča, ursinu. Dolazila kako mi je valjala. Mlađa je malo od mene, ali slaba. I odvode je čere u Split. Ja ti ne znam je li došla, moram da je došla. A svi viču, lako je tebi. Recite vi meni, evo, kada se spremala uskrsna košara, što se sve nosilo blagosloviti od hrane? Pošto gotovo se, nosiš jaje, ono, posvetilište, sira, pečenice, eto to, tako je to. Sir ste pravili sami, vjerujem, jer imali ste krave, mlijeko. Ja kupovo posvetilište, zamišaš lipo i ubiješ jaje, i gozgoska poliješ i ošećeriš malo i eto. Tako, jeste to. Vi volili kuhati?
Ja volim ja isto tako, ja sebi skuvam, pa imam potrebe. A šta najviše volite jesti? Po rožu, znaš šta je moja, kumpira i kupusa i pure, to ja tako. A ja to nemam, te griranja, nemam vesi. Znači samo ova stara domaća hrana? Domaća hrana, samo to je. Pure, vada mogu, nemo sam Mliković, vada kupuju. Pa to se potroši se. Ajde reći da ga nemaš, sramota. Pobojila ga, potrošila ga. Onda je, da je i opet nije pravo, ne, voli me svak, ne mogu ja reći. Da. A ima li sada evo u Rujanima da netko drži životinje ili nema više niko, slabo? Niko. Ima oni tamo novaca do gori pod stranom. Bojim ja da vidiš ti onaj ti god ko je nikako ja sam pravo sa ja mimo se jedi. Meni vole šta ja. Pa simpatični ste, evo i mi kad smo došli odmah ste nam osmijeh donijeli na lice. Boško, taj profesor. On je o Božiću dva puta s autom ovdje dolazio. Da vas vidi. I da vidi mate, dovede ja mate, da mora doniti, po auta bi donila. I jedan si održe svoje pečenice pa mi donese. Je moje mi duše. I pravo me vole. A ovaj Stipuka, on kad skuva puru, kaže, ovo namiša one kiselne pune, nosiva i nosiva. Upravo mi ovo vole. Vole vas, da. A i moraju vas čuvati, vi ste ipak najstarija baka ovdje. Šta ja znam, ili one zbog Boga, ja mislim zbog Boga. Šta da moraju, nisam pravo odbačena nikako. Samo mi dodije samoća, Ja bih kvrcala vas da. Maro, hvala vam što ste razgovarali s nama i želimo vam sretan Uskrs. I tebi. Hvala. I vama, poštovani gledatelji, sretan Uskrs i lijep pozdrav iz Donjih Rujana.